izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A mi otvaramo našu prvu temu. Srbija će zatražiti hitno održavanje sednice Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija povodom situacije na Kosovu i Metohiji. Naš predstavnik pri misiji Ujedinjenih nacija danas podnosi pisani zahtev. Nakon što je Priština odlučila da ukine dinar na severu Kosova uz određeni tranzicioni period, Evropska unija saopštila je da je zabrinuta zbog posledica koje bi uredba o ukidanju dinara i platnog prometa sa Srbijom mogla imati na svakodnevni život kosovskih Srba i drugih zajednica širom pokrajine. Dodaje se da kratak prelazni period za primenu uredbe u kombinaciji sa nedostatkom informacije i praktičnih rešenja za sve pogođene zajednice rizikuje ozbiljne komplikacije. Šta je cilj, kakve će biti posledice ove odluke? Gost jutra na Blic je predsednik Skupštinskog odbora za Kosovo i Metohiju, Milovan Drecu. Dobro jutro i dobrodošli. Hvala što ste ovog jutra sa nama. Hvala vam. Očekujete li da hitna sednica Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija bude održana i ako bude održana, kakav bi mogao biti njen ishod? Imajući u vidu reakciju međunarodne zajednice, posebno onog dela koji priznaje Kosovo kao nekakvu državu i njihovo razumevanje težine novonastale situacije, trebalo bi očekivati da će čak i one članice Saveta bezbednosti koje su priznale lažnu državu Kosovo glasati i prihvatiti da se održi sednica. Svima je jasno da ova sadašnja situacija ima potencijal da prerastu u jednu veoma tešku krizu koja bi mogla se završiti čak i određenim sukobima ili masovnim etničkim čišćenjem, odlaskom Srba sa Kosova i Metohije. Međutim, ne možete znati, znate, potrebno je da 9 članica Saveta bezbednosti prihvati, bude za održavanje sednice, pa ćemo videti. Ali, kažem, težina situacije sada svima jasna. Priznaju to i vodeće zapadne države i u tom smislu ne vidim zašto bi se, recimo, Sjedinjene Američke Države, Francuska, Velika Britanija kao stalne članice Saveta bezbednosti protivile sem ako ne žele da spreču da se iznesu argumenti sa naše strane i da Priština bude osuđena zbog takvog ponašanja. Naravno, ako dođe do te sednice, bitno je da se naša strana čuje, da se predoči težina situacije. Znate, međunarodna zajednica je veoma inertna. Kada god su u pitanju neke teške situacije, bilo gde, i onda samo plasiranjem tih uverljivih činjenica koji ukazuju da je situacija jako ozbiljna, da je složena, da je teška, možete da naterate međunarodnu zajednicu da reaguje. Ta sednica tome treba i da posluži, ali da li će biti doneta neka odluka ili nešto, to na taj ne verujem. Jer, pogledajte, vi ste citirali saopštenje Evropske unije. Oni su zabrinuti zbog čega? Ne zbog donošenja takve odluke, nego što je kratak tranzicioni period, što nema kao dovoljno informacija prema građanima srpske nacionalnosti o tome šta to znači. Pa ne, problem je u tome što je doneta odluka. Znači, oni ne traže da odluka bude ukinuta. Nego samo da se malo produži period. Da se privremeno... Da, privremeno. A šta to znači srpskom narodu? Ništa. Da li će se primeniti danas ili za mesec dana, posljedice će biti potpuno isto. Vi vidite da su to zapravo zaista dvostruki standardi u ponašanju vodećih zapadnih država i institucija. S jedne strane su kobajagi zabrinuti, izražavaju negodovanje zbog te odluke, jer ona može da ugrozi normalan život srpskom narodu i opstanak na Kosovu i Metohiji. S druge strane, ništa nisu uradili da spreče Kurtija da donese takvu odluku. Nije to bilo nepoznato. On je o tome govorio da će doneti takvu odluku. Videlo se to i kada je eliminisao i posljednju banku, mislim da je komercijalna bila na Kosovu i Metohiji. Sada je Poštanska štedionica preuzela taj promet, platni promet, da bi mogli da isplaćujemo penzije, socijalna davanja, plate, stipendije Srbima, bez čega oni ne mogu da opstanu. Dakle, niko sa zapada ne govori o tome da Kurti mora da poništi tu odluku. Ne, nego samo da se nešto prolongira malo. I šta će biti krajnji rezultat toga? Opet ista situacija. Ponavljam, da li za mesec dana, dva meseca ili odmah, imat ćemo potpuno isti rezultat. A to je onemogućavanje srpskom narodu da živi normalno. Ako imate u vidu činjenicu koju je predsednik Vučić saopštio da 91.000 ljudi, Srba na Kosovu i Metohiji, primaju iz budžeta države Srbije sredstva, da li u obliku plata, penzija, stipendija, socijalnih davanja, postavlja se pitanje da li ti ljudi mogu da opstanu bez toga. Naravno da ne mogu.
Dobro, da. Znači, nijedan Srbije ne bi mogao da opstane bez pomoći države Srbije. Pa školstvo, pa zdravstvo, pa socijalna davanja, sva koja idu, koja su jako bitna, pa pomoć za razvoj poljoprivrede, našim poljoprivrednicima tamo, pa pomoć za te manje, srednje biznise. Sve to ide iz budžeta Republike Srbije. Kancelarija za Kosovo i Metohiju godišnje izdvaja sada već preko 100 miliona evra. Samo kancelarija. I u svim aspektima društvenog života srpskom narodu se pomaže. Ne bi bilo opstanka. Ne bi mogli da prežive nedelju dana na Kosovo i Metohiji da nema države Srbije. Sada odjednom imate situaciju u kojoj Kurti je pored niza ovih prethodnih jednostavnih štetnih poteza po interesi i opstanak srpskog naroda, donosi jednu konačnu odluku gdje vidite da on ulazi u završnu fazu proterivanja svih institucija države Srbije sa Kosova i Metohije i proterivanja srpskog naroda. I po meni ovo jeste najjači udarac u političkom smislu koji je Priština mogla da zada srpskom narodu na Kosovu i Metohiji, ali još nije na onom vojnom planu. Uslovno kažem vojnom planu. To će se desiti onog trenutka kada njima bude dozvoljen ulazak takozvanih kosovskih bezbednosnih snaga na sever Kosova i stalno stacioniranje tamo. I iako... Mislite da je to realan scenarij u skorijoj budućnosti? Ja sam pre neki dan bio u Briselu u sedištu NATO i u komandi NATO u Monsu. Američka ambasada je organizovala jedno studijsko putovanje za desetak ljudi koji su prisutni u medijima u Srbiji. I bilo je veoma interesantno. Ja sam insistirao da se o tome razgovara. Jesu to bila teška pitanja za sagovornike iz NATO, ali smo razgovarali o tome. Ono što oni kažu jeste da oni imaju uveravanja iz Prištine da oni neće slati KBS na sever Kosova. Ja sam tada rekao, uveravanje nisu dovoljne, jer Priština jednostavno može da govori jedno, da radi sasvim drugo i da su priprema u toku. Zabrinula me informacija koja govori o tome da ima intencija u NATO, znači ima neki koji razmišlja o tome, da se uvedu zajedničke patrole KFOR-a i KBS-a i oni tu prave paralelu kao što postoje zajedničke patrole KFOR-a i naše vojske. Kada im kažete da, naša vojska je regularna oružana formacija države koja je međunarodno priznata članica Ujedinjenih nacija, ovo je nelegalna formacija. Ništa, oni kažu da je bitna komunikacija sa KBS-om. Znate, pošto u NATO-u sada nisu uspeli da se slože oko te transformacije KBS-a, one četiri zemlje koje ne priznaju Kosovo su protiv toga, onda su zauzeli stav da nemaju stav. I oni se prema KBS-u u komunikaciji odnose kao prema organizaciji koje ne za zaštitu ljudi, dakle nekakva civilna zaštita, tako što je tretiraju tom izvornom mandatu. I kada onda kažete da oni se naoružavaju i ofanzivnim sistemima, šta će im protivoklopna sredstva, šta će im artiljerija koju žele da nabave, šta će im raketni sistemi koje, evo, Juri izgleda opet od Turske da nabave. Protivtenkovski. Sve imaju, znate, sve to što je, što ima prava vojska. I onda tu naiđete na jedan zid čutanja, nemaju stav o tome, znači NATO ne pomaže transformaciju i protiv se, ali kažu da NATO, odnosno KFOR, ne može da spreči pojedine zemlje da na bilateralnoj osnovi pomažu naoružavanje te paravojne formacije. Dakle, nisam siguran da NATO može baš da nam garantuje i da želi da nam garantuje da se neće ni u kom trenutku pripadnici KBS-a pojaviti na severu Kosova. To što oni imaju obećanje je jedno, a to što može nešto drugo da se uradi, kao što bi bile ove zajedničke patrole. Znate, njihov ulazak na sever pod bilo kojim izgovorom definitivno bi značio da se neće povući odatle. Isto kao što imate slučaj sa pripadnicima ovih specijalnih parapolicijskih jedinica. Kada su ušli jednom sever, onda su postavili te privremene baze sa kontejnerima i sve, prerastaju stalno baziranje i sada ne možete da ih isterate, iako je bilo reči o deeskalaciji situacije na severu Kosova. Više niko ne govori o tome da te jedinice treba da se povuku. Naravno, svima nama je jasno da to nisu policijske jedinice. Ja sam isto pitao ljude o NATO-u. Kada su rekli da NATO nema prava, odnosno KFOR nema prava da spreči boravak tih jedinica na severu, jer su to policijske jedinice, a nisu vojne. Sam rekao, čekajte, to su militarizovane jedinice, one su ustrojene kao klasična vojna organizacija. I svima nam je jasno
da su oni zapravo napravili vojne jedinice, su ih presukli u policijske uniforme da bi bile ispod ovog radara kada se sagledava prisustvo te takozvane njihove vojske i da bi NATO mogao da kaže, pa znate, to je policija, mi ne možemo da im zabranimo. Da, imali smo sada i upad takozvane kosovske policije u kancelariji opštine Dragaš Peć. To uvek idu ovi sa dugim cevima, ti specijalni. Šta mislite da je cilj tog upada? Pa gašenje svih institucija koje postoje na Kosovu i Metohiji, koje finansira država Srbije, preko kojih je Srbija prisutna. I svih tih institucija od kojih zavisi opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Dakle, morate da razumete da Kurti pritisak na srpski narod koristi za realizaciju političkih ciljeva. Dakle, on svakodnevnim jednostranim potezima, štetnim po interes i po život srpskog naroda, da ne nabrajemo sada sve mere, ovo je jedna od završnih i najjačih, on zapravo šalje poruku Beogradu. Ako želite da prekinem sa ovim, morate da prihvatite francusko-nemački predlog sporazuma. I to one dve tačke, i taj ohridski aneks. Ako ga ne realizujete u potpunosti, onda ću ja da nastavim sa ovim. A čini se da je istovetna poruka koja stiže sa Zapada. Pa da, očigledno ima podršku Zapada u tome, da. Pa znate, ne mora da ima podršku, ali ne preduzima se ništa da bi se on zaustavio u tom krajnje negativnom, pogubnom delovanju po opstanak srpskog naroda na Kosovu i Metohiji. Oni veoma dobro znaju da je Beograd najosetljiviji na ono što se dešava srpskom narodu na Kosovu i Metohiji. I kada vi vršite pritisak na Srbe, užasavajući pritisak, onemogućavate normalan život ljudima, znate, mi ovde sada ne možemo da razumemo koliko je to teško da se izdrži sav taj pritisak tamo. Ti ljudi dole svakim čas kako opstaju. Kad vi vršite pritisak na srpski narod na Kosovu i Metohiji, u danih je sve manje, onda je to pritisak na Beograd koji dolazi u situaciju da ako želi da zaustavi taj teror na Srbima, mora da prihvati ovo što se od njega traže. A Kurti samo želi to de facto priznanje u prvoj fazi, u drugoj naravno de jure, i članstvo u međunarodnim organizacijama. I zbog toga je ta politika koju Kurti sprovodi dvostruko opasna. A šta onda? Evo hipotetički da pričamo. To se neće desiti svakako u praksi, o tome nema polemike. Ali hipotetički, kada bi se desilo? Priznanje Kosova od strane Srbije. To je, mislim, suludo bi bilo i pričati o tome. Ali hipotetički, kada bi se desilo, šta bi to značilo? Šta bi onda, kako bi Kosovo kao država, opet takozvana, imala obavezu prema Srbiji da uradi? Pošto se čini da nekako jednostrani su ustupci koje čini Srbija, a pričamo o toj zajednici srpskih opština, evo već koliki niz godina. Ništa se ne dešava. Ne smemo da upadnemo u zamku da jednostavno odustanemo od tog dijaloga. To svakako, da. Zato što bi onda Zapad Kurtiju dao potpuno odrešene ruke za sve. I za ulazak takozvane vojske, i za dovršavanje terorisanja srpskog naroda, možda u nekoj situaciji za onako jedan masovan pogrom. Jer bi rekli, Beograd neće da sarađuje, to je država, priznali su tu tvorevinu kao državu, i eto, ona ima prava da sprovodi zakon na svojoj teritoriji. Zato moramo da nastavljamo dijalog stalno, tražeći mogućnosti i modalitete da možemo da nastavimo sa podrškom našem narodu. Jer ako potpuno budu presečeni svi kanali podrške države Srbije, našem narodu na Kosovu i Metohiji, taj narod će sam da ode. To bi Kurtiju najviše odgovaralo. Onda to ne bi bilo predstavljeno kao neko brutalno etničko čišćenje, nego ljudi odlaze. Sada kada sam bio u NATO, između ostalih sagovornika je bio čovek koji je bio u KFOR-u, koji je zadužen, veoma oficir, naravno, za KFOR, za donošenje tih odluka u NATO, kako će se KFOR ponašati, jer NATO je jednako KFOR. I kada je rekao da je mandat KFOR-a ispunjen, da on ispunjava svoj mandat, da pruža sigurno okruženje za bezbedan život svih, ja sam pitao kako možete da kažete da je mandat KFOR-a realizovan i da se realizuje kada imate sve manje Srba na Kosovu i Metohiji. Najnoviji podaci i naši i na Zapadu govore da ima 13-14% Srba manje od kad je Kurti na vlasti. Ako se broj Srba smanjuje... Više od 14% Srba napustilo je Kosovo i Metohiju za godinu dana. Ovdje sad je tu situaciju. Znate što on kaže? To je čovek koji je izuzetno bitan tamo. Pored onih koji se pojavljuju u medijima, postoji ekipa ljudi u NATO koja zapravo prikuplja informacije, pravi analize, izveštaje predloge i onda oni na višem nivou na osnovu toga donose odluke. Bitno je da razgovarate sa tim ljudima koji nisu toliko vidljivi u javnosti.
On kaže da je to iseljavanje Srba posljedica njihove loše ekonomske situacije. Da nemaju dovoljna primanja ili da ne rade, da eto prodaju kuće i imanja. Ja sam insistirao na tome da je to bezbednosni problem prvenstveno. Jer Srbi ne osjećaju da imaju bezbedno okruženje. Ali ako prihvate ovi znato da to jeste bezbednosni problem, onda ne bi mogao da kaže da Kvor ispunjava svoj mandat. Ali ako ne prihvata da je također to bezbednosni problem, onda mogu da kažu da Kvor ne treba da se meša ni u šta od onoga što se dešava, što je po njima ekonomski razlog iseljavanja Srba. I tu vidite onda da ta politika Kvora je NATO na prvi pogled principijelna, drže se mandata rezolucije 1244, a u stvari je duboko pogrešna. Jer taj Kvor ne obezbeđuje kao treći prsten. Oni kažu to je prihvaćeno, ja pitam na osnovu kog akta. Rezolucija 1244 ne predviđa ta tri prstena bezbednosti o kojima oni govore. Bio je UMNIK policija i Kfor. Oni sada kažu da je prvi prsten kosovska policija. Kosovska policija je militarizovana, deluje kao vojna formacija. Drugi prsten je EULEX. EULEX ima, koliko mi je poznato, jednu interventnu jedinicu. To je apsolutno nedovoljno. Oni se više posmatraju samo, ponašaju kao nekakvi posmatrači. I treći prsten Kfori. Kad kažete na čeg, na osnovu čega je to prihvaćeno? Pa prihvaćeno je, znate. Kada vam kažu prihvaćeno je to da Kvor bude treći prsten obezbeđenja, da iseljavanje Srba nije zbog bezbednosnih problema i izazova sa kojima se Srbi suočavaju, onda vi vidite da od Kvora tu ne možete da očekujete neku podršku. Još kad vam kažu da imaju obećanje iz Prištine da KBS neće ući na sever Kosova, opet imate veliku, veliku dilemu da li se neće u jednom trenutku desiti situacija da im oni odobre pod nekim izgovorom možda zajedničkih aktivnosti. Nedavno je bio sastanak takozvanog ministra odbrane Makedoncija sa komandantom Kfora, turskim generalom, a ja sam usput tamo rekao u NATO da nisam bar siguran da turski general neće biti pristrasan u korist. Oni su rekli da on ima puno poverenja. Dobro, drugačiji odgovor nisam ni očekivao. I na ovom sastanku Makedoncija sa turskim generalom je rečeno da oni pripremaju nekakve zajedničke aktivnosti u eventualnim krizama. E sad pogledajte, prvo, ako vam u NATO ukažu da Kfor ne podržava transformaciju KBS-a, a ovdje imate situaciju da komandant Kfora dogovara zajedničke aktivnosti sa KBS-om, koji je klasična vojna formacija. Ne mogu onda da pravdaju to da kažu, ali mi KBS tretiramo u izvornom mandatu. Pa vi možete da ga tretirate u izvornom mandatu, ali on je naoružana vojna formacija sa vojnim zadacima. I ako se spremaju da zajedno reaguju u krizama, vi prvo legalizujete KBS kao vojnu formaciju, da, a ne formaciju koja ima izvorni mandat, to je zaštita ljudi u elementarnim nepogodama i u tim vanrednim situacijama. I drugo, gde su bile krize do sada na Kosovu i Metohiji? Pa samo na severu Kosova, je li tako? Ne govorimo o pojedinačnim incidentima, fizičkim napadima, upucavanju Srba na južno od Ibra, nego govorimo o ovim malo ozbiljnijim situacijama koje su pretvorene u krizu. Znači, vi se pripremate da zajedno delujete na severu Kosova. I to stoji u njihovom saopštenju. Ne kažu da će delovati na severu, ali kažu u krizama. A Kurti može uvek da izazove krizu na severu Kosova. A imali smo prilike to da vidimo. Tako da je to jako jedna složena situacija koju je veoma teško razrešiti. A ova pretpostavljena situacija kada bi oni eventualno dobili saglasnost Beograda za članstvo međunarodnim organizacijama, znači, njima jeste ključni cilj za članstvo u NATO, odnosno otvaranje procesa za članstvo u partnerstvo za mir, pa onda u NATO. Ano, ja sam postavio to pitanje u NATO. Više veoma relevantnih sagovnika je bilo tamo i oni kažu da, s obzirom da takozvano Kosovo nije priznato, da se apsolutno ne raspravlja o tome uopšte u NATO, da se ne razgovara o bilo kakvoj mogućnosti takozvanog Kosova da postane članica partnerstva za mir ili da krene putem ka članstvu u NATO. Da, na nivou NATO se ne razgovara. Ali se zato od zvaničnika pojedinih vodećih NATO država
i naročito od ovih iz Prištine, stalno čuje priča da će Kosovo sigurno biti članica NATO-a i da treba da bude. Čak imate analiza nekih veoma uticajnih instituta u Sjedinjenim Američkim Državama koji govore o tome da i ako ne uspeju da uguraju takozvano Kosovo u NATO u kratkom periodu, da onda možda treba napraviti neke bezbednosne aranžmane od strane takozvanog Kosova i pojedinih država članica NATO, kao Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija, Nemačka i drugi. Sad kad pogledate recimo ove bezbednosne aranžmane koje pokušavaju da naprave na bilateralnoj osnovi sa Ukrajinom, recimo. Velika Britanija je već napravila, govori se o tom da će Nemačka, situacija je potpuno drugačija, ali govorim o stvaranju tih bezbednosnih aranžmana. Onda vidite da je ta situacija veoma moguća, da neko napravi od tih država poseban bezbednosni sporazum, a da već imaju sporazum o bezbednosnoj saradnji. A šta podrazumijevaju ti sporazumi o bezbednosti? Zavisi kakav je sporazum. Recimo, sada postoji deo tih sporazuma. Naprimjer, Velika Britanija i Sjedinjene Američke Države imaju sporazum sa takozvanim Kosovom o bezbednosnoj zaštiti poverljivih informacija. Poverljive informacije su obaveštenog karaktera. To je dakle sporazum koji treba da onemogući neku treću stranu da dođe do tih bezbednosnih informacija koje će, na primjer, Velika Britanija ustupiti Kosovu. To je dogovor o razmeni obaveštenih informacija. Znamo kakve obaveštene informacije zanimaju Prištinu i kakve informacije mogu da im daju zemlje koje imaju mogućnost prikupljanja raznim sredstvima od svemira pa do timova koji se nalaze na terenu. Sjedinjene Američke Države, na primjer, imaju sporazum o saradnji KBS-a sa Nacionalnom gardom Ajove. Na osnovu toga se izvode zajedničke vežbe, prave se bezbednosni aranžmani. Kao što je recimo ovaj FMS sporazum koji Priština ima sa Sjedinjenim Američkim Državama koji im omogućava da nabavljaju naoružanje direktno od proizvođača, od američke kompanije, što je retka privilegija, ili da za njih oružje kupuje Pentagon, Američko ministarstvo odbrane. I niz drugih sporazuma koji su zapravo sastavni deo tih bezbednosnih aranžmana koji se prave na bilateralnoj osnovi. Sve to omogućava da se takozvana vojska Kosova, odnosno transformisani KBS, naoružava, oprema, obučava po NATO standardima. Recimo, sa timom Velike Britanije za obuku postoji također višegodišnji ugovor gde im britanska vojska pruža obuku. I ta obuka se sprovodi na širem području Uroševca. Pa onda KBS učestvuje u nekim vežbama na teritoriji Velike Britanije, pa su učestvovali recimo i sa Nacionalnom gardom Ajove na teritoriji Sjedinjenih Američkih Država. Pa postoje onda ti ugovori na osnovu kojih pripadnici KBS-a mogu da se školuju na vojnim akademijama u Turskoj, na primjer, u Hrvatskoj, pa na West Pointu. Pa imati ovog Mačedoncija koji je takozvani ministar odbrane, on je također završio, ako se ne varam, neke vojne škole u Sjedinjenim Američkim Državama. Dakle, niz tih raznih sporazuma, oni čine bezbednosne aranžmane. Može da se definiše jedan sporazum koji bi sve to obuhvatio, ali koji bi možda mogao da napravi neki ozbiljniji bezbednosni sporazum, pa da se tu predvidi pružanje vojne pomoći u situacijama kada recimo jedna od strana potpisnica bude ugrožena na neki način. Dakle, to nisu uopšte bezazlene situacije. Najveći problem je što su stvorili taj bilateralni pravni osnov, ne multilateralni, ne mogu to zbog rezolucije 1244, ali bilateralni sa nizom zemalja da mogu da im te zemlje isporučuju obuku, vojnu opremu, naoružanje. Njihovi strukturisani su kao klasična vojna organizacija po NATO standardima. Dakle, stvaraju im nešto što treba da bude komplementarna oružana sila NATO oružanim silama. Znate, imate političke, imate te, uslovno kažem, vojne uslove ako neka zemlja želi da postane članica NATO-a. U slučaju takozvanog Kosova, mislim da bi ti politički uslovi, ako bi došli na red razmatranje, bili isti kao i za Ukrajinu. Da ako imate neke teritorijalne i etničke probleme, onda morate da ih rešite na miran politički način dogovorom. Taj uslov bi takozvano Kosovo ispunilo ako bi se postigao ovaj francusko-nemački sporazum, ako bi bio prihvaćen od strane Beograda. Ali deo francusko-nemačkog sporazuma jeste i zajednica srpskih, odnosno formiranje zajednice srpskih opština, je li tako? Jeste, sad će, sam upravo, sad će ona će. Dakle, ako bi bio prihvaćen taj sporazum,
onda bi oni mogli da kažu pa evo, Priština je sa Beogradom na miran politički način rešila ključne probleme te teritorijalne etničke, a onda ostaje ovaj drugi vojni uslov gde imate oruženu silu koja je urađena po NATO standardima i zato im stvaraju ovu vojsku. I tim bi se zatvorio proces da može da se kaže da ta formacija, odnosno da takozvano Kosovo može da krene putem članstva u partnerstvo za mir, kao program NATO, pa onda da bude partnerska zemlja, pa onda u NATO. Što se tiče zajednice srpskih opština, taj francusko-nemački predlog govori o samoupravi. Znate, tu kad pogledate neke stvari koje tek treba da se definišu konkretno, imate nešto što bi čak moglo u jednom trenutku da bude i više od zajednice srpskih opština kako je predviđena briselskim sporazumom. Međutim, ja ne znam kakav je nacrt statuta od strane Evropske unije predat Prištini i ona treba da se izjasni sada o tome. Ne znam detalje, jer tu se razrađuje neki evropski model, kako kažu, koji bi trebao da razradi ovu tačku koja govori o samoupravi za srpski narod i da bude i u skladu, kako oni kažu, potpuno u skladu sa takozvanim Ustavom Kosova i sa briselskim sporazumom iz 2013. godine. Kako oni to misle da uskladaju da izmire? Ja to stvarno... Jeste, kaže, Evropska unija je saopštila da su kosovske vlasti imale 10 godina da sastave taj nacrt, očigledno da se to još uvek... Pa nisu oni, znate, ima upravni tim koji je formiran od strane Prištine. I taj naš, Srbi su bili naravno u tom upravnom timu i moja koleginica Danijela Vujčić je bila vodila taj tim i taj nacrt statuta je prezentovan, ali on je odbačen. Da, nije prihvaćen. Kurti se čak ponudio da on napravi nacrt statuta. Ma to su Kurtijeve prazne priče, on se jednostavno sprda sa tim briselskim procesom, on je nudio, pa sad kaže, evo, mogu ja ako treba da napišem, ali je stigao predlog od strane EU posrednika i Vjosa Osmani je rekla da prvo mora da se, jer ona već vidi da čak i u tom evropskom modelu, kako su rekli posrednici, ima više stvari koje bi bilo teško implementirati kada dođe faza realizacije. Zato mora takozvani Ustavni sud da se izjasni pre toga i o tom nacrtu statuta, a onda će ona kao takozvana predsednica i neke institucije, kako kaže, da se izjasne, da iznesu svoje primedbe. Onda vidite da oni zapravo apsolutno ne žele da prihvate ništa što bi bilo izvan postojećeg takozvanog Ustava Kosova za srpski narod na Kosovu. I to su u praksi i pokazali. Ali ono što hoću da vas pitam, kada je podrška Zapada u pitanju Evrope i pre svega Amerike, početkom prošle godine nekako se činilo da je Srbija u dosta povoljnijoj situaciji nego proteklih godina, onda se desio taj incident u Banjskoj i sve je, a da kažemo, otišlo niz vodu. Da li Evropa posmatra kosovsko pitanje kao sekundarno u odnosu na Ukrajinu, u odnosu na pitanje na Bliskom istoku, pa je takva situacija ili je nešto treće po sredi? Ukrajina svakako jeste prioritet. Evo, imate sada rat Izraela protiv terorističkog Hamasa, ali, znate, svi se slažu i u Sjedinjenim Američkim Državama i Evropskoj uniji da je Balkan, Zapadni Balkan, područje, i u NATO su to sada rekli, od strateškog značaja za evroatlantske saveznike, jer se sve ono što se dešava na Zapadnom Balkanu direktno odražava na bezbednost u evroatlantskom prostoru. I oni ovo područje tretiraju kao strateški važno za evroatlantsku zajednicu, dakle i za NATO i za Evropsku uniju. I oni se tako i ponašaju. Oni žele da urede taj prostor onako kako oni misle da treba da bude uređen. A Ukrajina svakako jeste prioritet. Znate, vi u svakom tom razgovoru sa njima, prvo od njih kad oni govore, čujete Rusija, Rusija, Rusija. Rusija je najgora, Rusija je agresor, Rusija mora da bude zaustavljena u svemu tome. I vidite, prilagođavanje sada NATO, a tom jednom novom konceptu, imaju taj novi strateški koncept, imaju jedan pristup koji zovu pristup 360 stepeni. I govore da u tom pristupu neće biti propusta. Jer oni kažu, NATO jeste regionalna organizacija, ali su izazovi globalnog karaktera. I zato NATO mora da ima više tu multiglobalnu funkciju, iako neće prerasti nešto što je globalna organizacija, ali mora da se bavi tim problemima. I ono što je također interesantno je da oni kažu da više nema razlike između rata i mira. Dakle, uvek imate stanje koje možete definisati kao ratno i kao mirno.
I to je nešto što ukazuje na jednu dugoročnu perspektivu sukoba između Zapada, s jedne strane, i Ruske federacije u ovom slučaju. I to može doći do ozbiljnog vojnog sukoba. U okviru toga nikako ne ispuštaju iz vida ovo što se dešava na Zapadnom Balkanu, naročito vezano za Kosovo i Metohiju, ali i za situaciju u Bosni i Hercegovini. I tako se ponašaju. Dakle, ono što sam uspeo njih da čujem tamo jeste da posle ovog najvećeg povećanja broja trupa KFOR-a, za 1000 ljudi je podignuto brojno stanje, to je najveće povećanje u poslednjih 10 godina, da se dalje razmatra da li je potrebno novo povećanje i da se vodi diskusija oko toga da li to treba da budu rezervisti, jer ovo povećanje jeste sastavljeno od rezerviste, ili treba da budu aktivni pripadnici. Kad to pogledate, onda u odgovor na vaše pitanje vi vidite da oni apsolutno i dalje drže u fokusu situaciju na Zapadnom Balkanu, da jačaju svoje vojno prisustvo, u ovom slučaju na Kosovu i Metohiji preko KFOR-a, ali ga generalno jačaju. Znate, sve ove vežbe koje se izvode, Branilac Evrope 22, 3, 4, evo naredne godine će takozvano Kosovo biti također domaćin jedne od tih vežbi, pa onda prebacivanje težišta baziranja američke vojske na Albaniju, gde se pravi taktička vazduhoplovna baza koja će prerasti u veću bazu, pa pomorska baza, pa vidite da prave vezu između Jadranskog mora i Crnog mora. Sve je to usmereno u ovom pravcu ka Ruskoj federaciji, ali u pozadini tog prostora oni žele da imaju apsolutnu kontrolu i ne žele da dožive iznenađenje. I u okviru toga se sagledava, kod njih, sagledava se značaj Kosova i Metohije, odnosno Srbije i generalno Zapadnog Balkana. Da. Vratio bih se za trenutak samo na sednicu bezbednosti Ujedinjenih nacija. Koje su to zemlje, ako pričamo ovih 9 koje bi trebalo da podrže da bi do održavanja sednice došlo, koje su to zemlje na koje možemo da računamo kao podršku? Znate, ukupno imate 6 država, ako se ne varam. Nisam video potpuno sastav nestalnih članica Saveta bezbednosti. Što se stalnih članica tiče, tu su Rusija i Kina, koje će nama dati podršku. Ovde su Sjedinjene Američke Države, Velika Britanija i Francuska, za koje ne znamo kako će se ponašati. Kažem, imajući u vidu izjave njihovih zvaničnika i takozvanih ambasadora u Prištini, ne vidim zašto bi se protivili svemu tome, svema ako ne žele da se na tom nivou ipak zataškava čitava situacija, da ne bi Priština doživjela neku značajniju osudu. Ove nestalne članice Saveta bezbednosti, tu imate situaciju, dakle, da je većina ta koja je priznala lažnu državu Kosovo, i sad je pitanje kako će se oni ponašati. Ako se ne verujem, mislim da je i Albanija sada kao nestalna članica Saveta bezbednosti. Ne znam, moram da pogledam tačno, ali znam da je odnos 9-6 što se tiče priznanja lažne države Kosovo u sadašnjem sastavu Saveta bezbednosti. Da li će neko od tih zemalja koje su priznali lažnu državu prihvatiti da se održi ova sednica, to ćemo videti. Da. A kakva je trenutna situacija na Kosovu? Imamo neke od izjava građana dole koje možemo da pročitamo na blitz.rs. Polako nam uzimaju sve, ne preostanem ništa drugo nego da se iselimo. Kako sada ide platni promet ovog jutra? Kako ide? Vidite da su uzeli novac, uhapsili su ove službenike pošte i uzeli novac, deo novca je isplaćen već unapred. Što se tiče penzija, plata i tih socijalnih davanja, deo su oni sada oduzeli. Da li će taj novac da bude vraćen ili ne, znači oni maksimalno žele da otežaju i da nas spreče da pronađemo bilo kakvu mogućnost da se naš narod finansira. To kako će se pronalaziti mogućnost, to nije sada na meni da govorimo, osim ne treba mnogo ni govoriti o tome, to rade neki drugi ljudi, tako da što se toga tiče, mislim da vam je najbolji sagovornik neko iz Kancelarije za Kosovo i Metohiju, jer oni znaju mnogo konkretnije stvari od mene po ovom pitanju. Dakle, ja samo sagledam opasnost koja proizilazi iz toga ako nekome onemogućite da redovno dobija osnovna sredstva za život, a ta osnovna sredstva ne idu od takozvane vlade Kosova, odnosno prije institucije samouprave, nego i doduš ima pojedinaca koji su dobro udomljeni, imaju primanja, a zato služe interesima Aljbina Kurtija, ne narodu kome pripadaju. A sva ta primanja tih ljudi zavise od države Srbije. Iako onda presečete mogućnost pokušavajući da naterate Beograd da napravi međudržavni aranžman
međudržavne. I da time kažete, pa evo, ako nisu zvanično priznali, ali tretiraju nas kao državu, to znači naša Narodna banka, koja je, ponavljam, legalna institucija, za razliku od takozvane Kosovske centralne banke, koja je ilegalna, jer ta država ne postoji, postoji samo za neke koji su je priznani. I sada da pravite međudržavni aranžman sa bankom takozvane Republike Kosovo i da prihvatite njihovo usluge da biste licencirali neko našom, e pa to jednostavno nije moguće. Oni bi hteli da to urade. Evo, mi ćemo sada da presečamo vaše finansiranje svih institucija na Kosovu i Metohiji koje pomažu u opstanku srpskog naroda i da presečamo mogućnost finansiranja Srba da bismo vas naterali da napravite međudržavni sporazum, da bismo omogućili da možete da licencirate neku svoju banku, onda ćemo mi da određujemo dalje talje. Ali, znate, ovdje je jako interesantna priča sa zajednicom srpskih opština ili sa samoupravom Srba, kako je predviđeno. U obe varijante je izričito predviđeno da Beograd finansira aktivnost i zajednice srpskih opština i samouprave Srba. E sad, ako neko seče taj platni promet, onemogućava Beograd da finansira, šta on time poručuje? Ovamo neće da formira zajednicu srpskih opština. Ne bi bilo uopšte ovih problema da je formirana zajednica srpskih opština, jer ona bi preuzela sve te aktivnosti i funkcionisanje tih institucija i finansiranje bi išlo preko zajednice srpskih opština. Kurti neće da formira zajednicu srpskih opština, a sada stvara dodatni problem. Dakle, vidi se da njemu apsolutno nije interes da stvori normalne uslove za život srpskog naroda, da spreči iseljavanje Srba, da omogući povratak onih koji su proterani, nego mu je samo cilj da je od Beograda dobije neku vrstu priznanja u prvoj fazi, a onda da ubaci vojsko na sever Kosova. I ništa više. Znate, pojavljaju se već upozorenje i to zaista jeste alarmantno. Ako se smanjuje broj Srba, mislim da je Međunarodna krizna grupa veoma uticajna u Sjedinjenim Američkim Državama, nedavno izašla sa jednom analizom koja je upozorila da ako bi se broj Srba sveo na 60.000 na Kosovo i Metohiji, da bi bilo bespredmetno uopšte razgovarati o bilo kakvoj zajednici srpskih opština, o samoupravi, jer bi Srbi tada postali jednostavno jedna margina. I teško da bi se bilo ko više interesovao za njihov položaj. Dakle, treba da se spreče dalje iseljavanje srpskog naroda. Dalje egzodus, da, jer Srbija onda stvarno ne bi imala šta da traži na teritoriji Kosova i Metohije ako nema naroda, pre svega. Nema, ali vi vidite šta on radi, Kurti. Dok naša država pokušava da omogući tim ljudima da ostanu na tim prostorima i da se stvore uslovi za povratak ovih proteranih, Kurti onemogućava i povratak i onemogućava normalan život Srbijama koji su na Kosovu i Metohiji. I šalje im poruku, nemate nikakvu perspektivu ovde, idite u Srbiju. Da, očigledno da ima odrešene ruke od strane Zapada da tako nešto radi. Kad smo kod toga, pojedini analitičari tvrde da je čak želja nekih velikih sila da se Srbija uvuče u vojni sukob. Koliko je to realno? Odnosno, koliko nije realno? U vojni sukob sa kim? Pa, očigledno, sa NATO-om, kada bi se desilo tako nešto. Znate, verovatno bi Priština to volao, ali gde bi se mi to sukobljavali sa NATO-om? Pa pretpostavljam na teritoriji Kosova i Metohije, da. Da, Vjosa Osmani kaže, ne možete nam vi ništa iz Beograda, vi pretite praznom puškom ili između nas i vas je NATO, odnosno KFOR. I NATO im čuva leđa i oni mogu onda da rade šta hoće. U praksi se pokazuje da je to tako. Da jeste, da. I da NATO služi da čuva albanski narod. Mislim da apsolutno ne postoje nikakvi planovi u vodećim zapadnim državama, ni u NATO-u, da se dozvoli zazivanje takvog jednog sukoba. Jer u kojim uslovima bi mogao dođe do toga? Ako bi eventualno naša vojska ušla na Kosovo bez odobrenja Saveta bezbednosti, pa da se onda izazove... Izvinjam se, ovdje izgleda na malo stajalo glasno. Ja bih samo da se dotaknem i ovog pisma koja je predsjednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da je završio i uputio predstavnicima država članica Evropske unije, predstavnicima institucije Evropske unije, ali i predsjednicima premijera svih članica država Saveta bezbednosti, uključujući i Rusku federaciju i Narodnu republiku Kinu. Kakve reakcije očekujete na ova pisma koja su između ostalog i personalizowana, a tema je situacija na Kosovu i Metohiji? Bitno se ta pisma pročitaju.
da ti ljudi shvate koliko je teška situacija, koliko je ozbiljna, kakve posljedice može imati, koliko je ugrožavanje najosnovnijih ljudskih prava Srba na Kosovu i Metohiji danas u pitanju. Nemate situaciju u Evropi gdje su ljudska prava toliko ugrožena kao na Kosovu i Metohiji. I to u prisustvu NATO snaga, u prisustvu KFOR-a, odnosno prisustvu, civilnom i vojnom prisustvu Ujedinjenih nacija. Srbi su potpuno obespravljeni. Bitno je da ti ljudi znaju šta se dešava. Jer ponavljam, kakve informacije dolaze do predsjednika, recimo Francuske, do kancelara Nemačke ili do lidera drugih zapadnih zemalja, zavisi od onih koji prikupljaju te informacije na terenu, koji ih obrađuju, oni koji pišu te analize i izveštaje, koji u konačnoj verziji stignu na sto predsjednika Francuske reci. Ako je tu, ako su tu valjane informacije, tačna informacija, on će imati objektivni pristup svemu tome. Ali čini mi se da je često to jednostrano. Zato je bitno da naše pismo stigne u ruke, recimo, francuskog predsjednika i drugih zvaničnika Evropske unije, generalno Zapada, da se upoznaju sa situacijom. Ali ako pogledate reakcije takozvanih ambasadora Nemačke, Sjedinjenih Američkih Država, pa onda zvaničnika dole u Prištini, pa onda zvaničnika Evropske unije, onda vi vidite da oni otvoreno govore o tome da je to jednostrani potez koji Kurti nije trebao da povuče bez, ali ne kažu da nije trebao da donese odluku, nego bez malo dužeg tog prelaznog perioda, bez boljeg informisanja Srba tamo, da znaju težinu problema. Možete da pretpostavite da su tim diplomatskim kanalima obavestili o svemu tome svoja ministarstva inostranih poslova, onda dalje otišlo do tih državnika. Ali, znate, tu je opet stvar i političke odluke, jer često kad znaju ti političari kakva je situacija, oni donose odluke koje su u skladu sa njihovim interesima i guraju činjenice po strani. Ja sam recimo u NATO sada pitao jednu gospođu koja je zadužena i koja je zapravo najvažnija u tom lancu, da prikupi informaciju o tome šta se dešava na Zapadnom Balkanu, u Srbiji, na Kosovu i Metohiji, da bi napravila analize i izveštaje i da bi na osnovu tih njenih analiza, onda vojno rukovodstvo moglo da donese odluke o tome, recimo, kako će se NATO ponašati u sastavu KFOR-a. I pitao sam i otvoreno, koji su vaši izvori informacije? Kako skupljate informacije? Ali mi se čini da su te informacije često jednostrane. Iako je ona jednu široku lepezu, onako izvora nabrojala, ja sam izrazio sumnju, naročito kada neko kaže, ali skupljamo informacije, recimo, iz nekih susednih zemalja, Srbije i njihove obaveštene. Samo sam je podsjetio na slučaj Joške Fišera. Sećate se, tada je bio ministar spoljnih poslova, on u periodu pre bombardovanja naše zemlje. To je iz te famozne zelene stranke. Sputno sam da vam kažem šta sam od pojedinih oficira u NATO čuo o situaciji u Nemačkoj o tim zelenim, o toj zelenoj stranci. Jako, jako negativan odnos. Smatraju ih rušilačkom strankom, ali dobro da ne govorimo o tome. Epak to bilo nezvanično. I podsjetio se na taj slučaj, znate zašto? Joška Fišer je u pripremi zločinačkog bombardovanja naše zemlje rekao da ga je tadašnja bugarska ministarka spoljnih poslova obavestila na osnovu obaveštajnih informacija njihovih službi da postoji u Beogradu plan Potkovica, potpuno etničko čišćenje Albanaca sa Kosova i Metohije, da je on onda tu informaciju prihvatio bez ikakve provere i plasirao je dalje, išao je plasirao kod svih državnika članica Evropske unije svuda da bi ubedio što je moguće veći broj zemalja da se bombarduje naša zemlja. A onda je pre nekoliko meseci Joška Fišer na promociji knjige priznao da je to bila lažna informacija. Ali to priznanje ne oslobađa njega odgovornosti od saučesnika u tom udruženom zločinačkom poduhvatu, to je razaranje naše zemlje, ubijanje našeg naroda. Ali je priznao. Dakle, sad je za nas je to kasno njegovo priznanje, ali sam upozorio upravo na to da pojedine zemlje na Balkanu imaju interese da plasiraju dezinformacije kada je u pitanju Srbija i kada je u pitanju situacija na Kosovu i Metohiji, rukovodeći se nekim svojim interesima i da tu moraju da budu obazrivi. Došao sam do zaključka da zapravo ljudi koji u NATO-u treba da pripreme
informacije o tome šta se dešava da bi se donosile odluke, nemaju baš kompletnu informaciju. I da je neophodno da naša strana mnogo, mnogo više radi, posebno sa tim ljudima u NATO i generalno na Zapadu, koji rade te pripremu tih materijala za one koji donose odluke. Jer ponavljam, to je najvažnije. Znate, vama će neko da pripremi sinopsis za ovu emisiju, jel tako? Ali ako napravi grešku, vi kad krenete da radite po tome, napravit ćete i vi grešku. Znači, zavisite od onog ko vam priprema sinopsis za emisiju, jel tako? Delom, da. Pripremamo se i mi. Znam, pripremamo se, ali tako je i u NATO. Ovi potpuno zavisni. Tamo su striktno podeljene nadležnosti i zaduženja. Informacije se ne dovode u pitanje toga što kažete. Ne. E sad, taj ko prikuplja informacije može da bude i pristrasan, može da bude jako subjektivan, može da ima da radi na osnovu nekih stereotipa i sve. Zato je bitno da mi sa naše strane mnogo ozbiljnije prionemo radu sa tim ljudima i tu su nam bitni kontakti, tu je bitna razmjena informacija. Sam video to kada sam postavljao pitanja sada sagovornicima u NATO-u, znate, tu imate onda pauzu gdje ljudi ne znaju šta da vam odgovore. I kažu teška pitanja. Da, teška pitanja, moramo da razgovaramo o tim teškim pitanjima i da prezentujemo i na stranu. Sam pitao jednom, bilo je taj deo razgovora interesantan. Znate, NATO raspisuje te neke pozive za projekte i finansiraju projekte nevladinih organizacija pretežno. I kažu da posljednjih godina se mnogo tih organizacija iz Srbije javlja za te projekte, da ove godine je bilo 15-ak. Ali kažu da je rezultat sam. I sad ova žena kaže, prosto mi nije jasno, dajmo tolike pare tim nevladinim organizacijama, a kad pogledate onda istraživanja, sve je manji procenat ljudi koji podržava NATO, ima pozitivnu sliku o NATO u Srbiji. Ja kažem, u redu. Ajde da ostavimo na stranu zločinačko bombardovanje naše zemlje, užas koji ste poseli, šta radi, sve. Sve to da ostavimo po stranu. Sad vi meni kažite, recimo, ja hoću da idem sada u medijima i da, eto, pokušam da ispravim negativnu sliku o NATO u srpskoj javnosti. Jednu jedinu stvar dobru koju je NATO uradio za Srbiju. I sad ona je sa celim timom tu. Čuti, ne, i sa osmehom. Pa ne znam. E pa to je problem. Prekinili su bombardovanje, eto, možda to. Da se dotaknemo i teme Skupštine, u utorak 6. februara održat će se konstitutivna sednica Skupštine Srbije u novom sazivu. Šta očekujete? Dobro, to je, uslovno kažem, protokolna sednica, dakle, treba se formirati novi saziv, treba da se potvrde mandati poslanika. Potvrđeni su kada bude 2/3 poslanika. Kad se njihove mandati potvrde, onda Skupština može da funkcioniše. Tu se bira predsednik Skupštine, biraju se potpredsednici Skupštine, bira se generalni sekretar Skupštine i biraju se članovi radnih tela. To su odbori. Biraće se članovi odbora za Kosovo i Metohiju i posle toga će se održati sednice. Svaki odbor će održati svoju sednicu, izabraće predsednika i zamenika predsjednika odbora i biraju se članovi stalnih delegacije koje imamo. Recimo, jedna od delegacije koju sam ja do sada vodio je u Ruskom vojnom savezu, u organizaciji dogovora kolektivne bezbednosti, u parlamentarnoj skupštini. Imate i u NATO skupštini također delegaciju, imate za crnomorsku saradnju, mnogo, mnogo tih delegacija koje su jako bitne za kontakte, za razmjenu informacije, za plasiranje naših stavova. Time bi sednica bila završena. Sada kako će se odvijati, da li će neko pokušati da vrši obstrukciju? Da, najavljen je bojkot opozicije svakako. Pa ja ne znam da te bojkot. Izašli su na izbore, to je neodgovorno prvenstveno prema građanima koji su glasali. Oni su glasali da se oni bore u političkoj areni, a ne da bojkotuju. Taj bojkot nikada ništa ne doprinosi. Ali, znate, bojkot je blaga reč, jer ono što su oni radili, sad ćete se sa izazivanjem one nesnosne buke. Vi to niste mogli na televiziji da primite, utišavano je sve to. To je bila jedna užasna tortura. Znate, ja i dan danas, evo, imam problem sada sa sluhom od te zaglušujuće buke, strašno. To je bio fizički udar na poslanike. To je teror. To nije bojkot. A kako komentarišete izjavu? Sada razmišljaju da bacaju dimne bombe. Zamislite sa to. Ono što je Kurti radio u parlamentu. Da bi onemogućili da se realizuje narodna volja. Pa kako će država da funkcioniš ako nema skupštine? Ko će donosi zakon? Zamislite državu bez narodne skupštine.
To je jednostavno nemoj. I to je destruktivna politika, to je politika koja je usmerena ka izazivanju nestabilnosti i haosa u Srbiji i sukoba. Jer tako ponašanje generiše veoma ekstremno ponašanje onih pojedinaca koji bi želeli da se na silu menja vlast u Srbiji. Tako da ne znam šta će se desiti tog dana, ali u svakom slučaju ne mogu oni da zaustave. A kako komentarišete izjavu njihovu, to jest opozicije, da se požurilo sa konstituisanjem kako bi se preduhitrio stav evropskih poslanika o regularnosti izbora u Srbiji? A koji stav? Onih pet evropskih poslanika, srbomrzaca? A kakve veze ima Evropski parlament? Ma šta me briga za Evropski parlament? Ja sam poslanik u Narodnoj skupštini. Nije meni nadređen neki evropski parlamentarac. Nije Evropski parlament gazda srpskog parlamenta, pa će oni da odlučuju šta ćemo da radimo. Kako je to unižavanje sopstvene države? Oduzimanje suvereniteta državi. To oni rade sa tom pričom. Doneće Evropski parlament, neku rezultat, znamo kako funkcioniše Evropski parlament. Sve je to neobavezujuće. A šta sad? Mi treba, znači, da prihvatimo da Evropski parlament, Viola von Kramon, one Šider i neki drugi, srbomrsci, otvoreni srbomrsci, da u dogovoru sa tajkunima, da ruše državu i da prihvatimo da oni treba da u ime našeg naroda, naših građana, da oni trebaju da donose odluke umjesto našeg parlamenta, umjesto nas, narodnih poslanika. Pa to je suludo. To se neće desiti. Nismo mi nikakva banana republika ni ničije kolonije. Tu se Đilas malo prevario. Dakle, parlament će funkcionisati. Znate, kada smo usvajali budžet, bitno je bilo da ga usvojimo za ovu godinu. Da bi mogli da se primaju i isplaćaju plate, primaju penzije i sve drugo. Da država može da funkcioniše. Oni su želili to da spreče, da bi se izazvao haos. I šta su uradili? Danima su stvarali nesnosnu buku. I jesmo usvojili budžet? Jesmo. Tako će se konstituisati i novi saziv, koji ispoštovaće se narodna volja i nastavit ćemo da radimo. Pred nama je mnogo, mnogo zadataka, mnogo novih zakona, moramo da omogućemo, dakle, što je moguće bolji zakonski okvir za ubrzani ekonomski razvoj, za povećanje stepena ljudskih prava, sloboda. Dakle, jednostavno moramo da stvorimo zakonski okvir koji će nam omogućiti da Srbiju ustrojimo kao državu koja će u 21. veku moći da se ponosi i svojim ekonomskim razvojem i svojim građanskim slobodama i poštovanjem prava i smanjenim stepenom korupcije i kriminala. A to, znate, prvenstveno sve zavisi od toga kakvi će zakoni biti usvojeni u parlamentu. Prvo ide usvajanje zakona, a onda ide primjena. Ako usvojite loše zakone, onda i u primjeni nemate pozitivne rezultate ili morate da ih ubrzo menjate. Zato je jako bitno da se u parlamentu vodi argumentovana rasprava. Da sve ono što neko misli da nije loše u predlogu nekog zakona, da se menja amandmanima. Ali ne da se amandmani opet zloupotrebljavaju da bi se druga strana dezavuisala u političkom smislu i da se pokaže kako su sve to nešto zakone koji su pripremljeni da bi neko mogao da krade, da otima i ostalo. Da je sve to tako bilo kroz što oni govorili, pa ne bi Srbija 3 godine za redom imala najveći rast bruto društvenog proizvoda. Znate, ekonomski rast je između ostalog rezultat i rada parlamenta, zato što je stvoren zakonski osnov. To što se radi na polju, evo sad želimo da postanemo vodeća država na Zapadnom Balkanu u razvoju veštačke inteligencije. Znate li kakav je to korak ispred, koliki je to iskorak? Ja puno putujem i na istok i na zapad i vidim šta se dešava. I ono što recimo premijerka Brnabić radi, insistira na toj digitalnoj agendi, to je od presudnog značaja za ekonomski razvoj. Od ekonomskog razvoja zavisi koju ćete platu vi primati, koju ću platu ja primati, svi drugi, i koliko će biti radnih mesta. Od reforme školstva, to dualno obrazovanje, izuzetno bitno. Vidite koliko nam treba radnika upravo tih aktivnosti. Ranije to bila ona škola učenika u privredi, ne znam, vi se ne sećate, to je srednja škola bila, ali 3 godine je trajala. I tu su se obučavali ljudi zanatlije. Da li će biti vodovođuja, da li će biti električar ili drugo, ali to su ljudi koji su bili potrebni. Pa je bila ona neuspešna reforma Stipe Šuvar, onoj bivšoj Jugoslaviji, gde ste imali toliko detaljisanje da ste mogli da se školujete, da budete šurač prednjih nogu u nekoj klanici, ali posebno ste morali se školujete da budete šurač zadnjih nogu, što je bilo neprihvatljivo. Ovde sada prihvaćam taj švajcarski dualni model. Ja sam to u Švajcarskoj vidio još pre 20 godina kada sam bio u nekoliko navrata na promociji knjige. I
mislim da je to jako dobro i da to već daje rezultat. Dakle, vršemo kompletnu reorganizaciju našeg društva, naše države, naše ekonomije, sve i prilagođavamo nešto što kruna svega toga sigurno će biti Expo 2027. Znate, dotad će se mnogo toga uraditi. Zaista će se lice Srbije promeniti. I vršite jednu decentralizaciju ekonomskog razvoja. Nije samo Beograd prioritet. Naravno, svuda u svetu glavni grad vuče najveći ekonomski rast. Ali se sada sve više, znači, distribuira taj ekonomski rast po svim delovima Srbije. I to je nešto što daje novu snagu Srbiji, nešto što imate situaciju da kada sam, recimo, privatno putovao ovako, vidim koliko je unutrašnji turizam naš sada postao razvijen. I kada se ljudi sprdaju sa onim vaučerima, ovi neki iz opozicije, vi vidite da ti vaučeri omoguće ljudima slabijeg socijalnog stanja da, recimo, odu jedan vikend provedu da obiđu Golubačku tvrđavu, da obiđu Viminacijum, da obiđu neka druga arheološka nalazišta, da se jednostavno druže i da se provedu. I taj unutrašnji turizam, pored ove 2 milijarde i nešto evra koje smo dobili od stranih turista, donosi sada ogromne prihode svima. Povećavaju se ti kapaciteti, etno, objekti i sve. I pre gledam kada su postavljali dole Ovčar, Kablar, taj deo, kada je građan onaj Vidikovac. Znate, svuda u svetu imate to. Svi gledaju jedva ako imaju negdje mogućnost da organizuju nešto da naprave, da bi turisti došli. I turisti onda dolaze. Kako se neki protivili? Sam vidio u Briselu onaj panoramski točak, panoramu, ne znate. Pa u centru Brisela tu postavljaju. Nikome ne smeta. Kad neko kaže, ajde stavimo dole na oko ušća tu ili na samom ušću da stavimo taj panoramski točak, ne, to će nešto da poremeti. E, da ne zaboravim da kažem, razgovor sa nekim oficirima je bio jako interesantan. U NATO izuzetno negativnu ocenu daju insistiranju tih zelenih u Nemačkoj na toj zelenoj agendi. Kažu da jednostavno Nemačka je postala talac te zablude o obnovljivim izvorima energije, da su ovi zeleni preterali i da to sada nanosi štetu ljudima. Kažu, nikad skuplju struju, nisu plaćeni. Da, nažalost, moramo da završavamo, gospodin Drecan, ali hvala vam mnogo što ste bili. Završili smo sa zelenim agendom, to je dobro. Puno vam hvala što ste bili. Hvala vam puno.